Sa nama je danas Miodrag Radonjić, poznati glumac i producent. Dobar dan, Miodraže. Povodom snimanja filma Indigo Kristal, koji počinje početkom decembra, došli ste u naš grad tim povodom. Možete li mi reći nešto o samom projektu? Da, pa eto, pre svega, što kažemo mi filmađi, uhvatili ste me u izviđenju lokacija. To je faza pripreme filma kada se biraju lokacije za film koji smo tek počeli da pripremamo. To je reditelj filma je Luka Mihajlović, mladi reditelj koji je završio Fakultet dramske umetnosti, inače Šapčanin, tako da je to njegova prirodna želja da snimamo u Šapcu i nadam se da će tako i biti. Ja sam eto sad došao kao neki prvi korak da vidim određene lokacije gde bi trebao film da se snima i nadam se da će to biti uspešno realizovano i Bože zdravlja krajem godine i početkom sledeće bi trebalo da snimamo taj film. Ja sam dobio pre svega poziv da igram glavnu ulogu u filmu, a s tim što mislim da je prirodno da se uključim i kao neka vrsta producenta, odnosno koproducenta, kako bih pokušao da još dodatno dam doprinos filmu. Tako da mislim da je to bilo neki prirodan sled i nadam se da će to biti uspešna kombinacija. Možete li mi reći nešto o samoj ulozi? Pa u pitanju je jedan momak koji izlazi iz zatvora posle 8 godina i praktično je izgubio jedan jako užasno važan deo svog života, to su 20. godine. I pokušava da se ponovo asimilira u društvu, pokušava da na neki način uspostavi svoj život iz početka, a to baš i nije tako jednostavno kada izgubite jedan, kažem, jako bitan period za sazrevanje i na neki način i odrastanje. Recite mi, s obzirom da ste najveću popularnost stekli kao Baća iz Južnog vetra, kako se borite sa tim? Da li vam to nekada smeta ili vam baš prija, pošto verujem da vas ljudi stalno sreću na ulici, pitaju za fotografisanje i ostalo? Da. Pa znate kako, to je u principu isto deo glumačkog posla, da ispoštujete svako ko želi s vama da se slika ili nešto da popriča. Nekad to može da bude naporno, ali u principu se trudim da to gledam kao deo mog posla. S druge strane mi je uvek zadovoljstvo da se družim s publikom, naročito na mestima koje su prikladne za to, kao što su filmske premijere, predstave, festivali i tako dalje, događaji tog tipa. Krajem prošle godine postali ste otac. Koliko se vaš život promenio nakon toga? Pa mislim, promenio se kao u istom obliku kao što se menja kod bilo kojih ljudi koji dobiju dete. Jednostavno moraš da imaš jedan drugi ritam možda života, ali eto ovom prilikom da kažem, da odam priznanje i počast svim majkama, jer to je zapravo, naročito kad je beba mala, majke imaju najveću ulogu i to je jednostavno tako, valjda i prirodno. Od kraja septembra se nastaje pozorišna sezona, ja sam u Beogradskom dramskom pozorištu, takođe planiramo turneju sa jednom nezavisnom predstavom Audijencija koju smo napravili Nikola Rakočević i ja u režiji Milana Neškovića i naravno imam neke projekte snimajuće kao što su nastavak Ubice mog oca i druga sezona serije Južni vetar. A kada će se emitovati Južni vetar kod nas? Premijeru na festivalu u Vrnjačkoj banji će imati Južni vetar 13. avgusta, to je vrlo brzo, a posle toga bi trebalo da, naravno imaće još neki festivalski život koji sad još uvek ne znam tačan raspored, ali će posle toga ići u distribuciju bioskope, nadamo se na jesen, želimo da verujemo da će biti normalna situacija i borimo se svi zajedno da tako i bude.